Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, najavili smo, pričat ćemo o jednoj zanimljivoj temi, naime Italijanska škola mode i dizajna. Gošć je u studiju, Vesna Stošić, profesor i PR, Akademija Delalus iz Beograda. Dobro jutro. Dobro jutro. Akademija je počela sa radom 2005. godine. Jeste, Akademija Delalus je znači počela sa radom, kao što ste rekli, 2005. godine. Naše glavno predstavništvo je u Milanu, u centru modnog zbivanja, generalno što se tiče, složit ćete se, znači, osim Milana. Imamo školu u Rimu, Mumbai, Atini, Madridu i eto i Beogradu. Znači da smo svrstani u sam vrh što se tiče sveta mode i obrazovanja. Da. Jeste imali prilike da posjetite te gradove, da nam preporučite da dođemo, da posjetimo? Da, pa da. Pre svega akademiju, a potom i gradove. Da, da, tačno. Naravno, posjetila sam lično akademiju u Milanu par puta već do sada, znači takođe u Rimu. U Madridu i Mumbaju još uvek nisam bila, ali nije isključeno da nećemo stići iz Beograda, znači i tamo. Slična je akademija kao recimo i u Napolju, samo što je to u pitanju u Beograd. Da, da, sve je potpuno isto. Znači, mi pratimo rad Akademije Delalus u Milanu i sve prenosimo, znači, u Beograd. Znači, način rada, predmete, programe koje nudimo su potpuno identični i nastavni plan, naravno. To mora da bude tako. Glavni cilj je obrazovanje mladih ljudi. Tako je, znači glavni cilj je obrazovanje mladih ljudi koji žele da se bave znači modom i dizajnom. Takođe imamo i programe specijalizovane za ljude, da kažem, koji se već bave modom ili su u poslovima vezane za modu, ali žele prosto usavršavanje. Znači, postoji takav vid programa, ne moraju biti baš svršeni srednjoškolci, osobe koje upisuju programe kod nas. Postoje i programe za usavršavanje, da kažem. Hoćemo da napomenemo koji su to glavni programi? Pa možemo da krenemo redom ovako. Naše najpopularnije, da kažemo, da programe su ovi trogodišnji programi Akademije Delalus, modni dizajn u pitanju i dizajn interijera. To su dva trogodišnja programa, jako popularna kod nas. Osim toga, posle to idu specijalizovani programi. Oni traju godinu dana i namenjeni su osobama koji možda već, kao što sam napomenula, rade, tako da nisu u mogućnosti da dolaze svaki dan na predavanja kod nas. Specijalizovani programi su obično vikendom. Takođe, znači, mogu da upišu, znači, osobe koje su zaposlene ili studiraju nešto drugo, a žele da se bave modom ili dizajnom interijera kao hobi. Ono što je interesantno u sve te programe, imate učenje italijanskog jezika takođe godinu dana. I neke programe možete upisati i online, što je takođe interesantno. Što se tiče samih programa specijalizovanih, imate osim dizajna interijera, modnog dizajna, možete upisati styling program, fashion editing, visual merchandising, imamo fotografiju, dizajn aksesuara, nakita, dosta toga još, znači bukvalno sve vezano zaista za modu i dizajn. Kako je interesovanje? Pa interesovanje, da, veliko je. Pogotovo mladi ljudi žele da se bave. Znači, ne bih delila dizajn interijera i modni dizajn. Znači, oba su podjednako popularna. E sada, ovi drugi programi takođe kako koji. Znači, sad u poslednje vreme su zainteresovani poprilično za fotografiju, recimo, i tako dizajn aksesuara i nakit. Ali najpopularniji su ipak modni dizajn i dizajn interijera i dalje. Kako je budućnost tih mladih ljudi? Pa budućnost, mislim, kao i u svemu. Znači, koliko je ko talentovan, ima mnogo naših mladih dizajnera koji su završili programe, što profesionalne, jednogodišnje, kao i akademiju, koji uveliko zaista rade u Srbiji
kao i bave se modom, znači bave se svojom strukom. Takođe i sad da ne bih nekog izostavila, možda ne bih volila baš da imenujem, zato što je toliko njih prošlo kroz našu školu zaista od 2005. godine, a nemoguće da imenujem sve koji su zaposlene, ali veliki broj njih radi. Takođe, kad smo spomenuli sve te programe, želim i da spomenem, da i ne izostavim i short programe koji traju par meseci, znači ne traju godinu dana, oni su... To su kratki programi. To su kratki programi, otprilike 60 sati rada i traju par meseci, sve zavisi ako se dolazi jedan put nedeljno, to obično bude jedno 3 meseca. Što vi konkretno predajete? Pa ja sam na modi i dizajnu, znači tu predajem već od 2005. od samog početka, tako da sam eto, ponosna da sam deo tima. Ja, vi ste i pravi stručnjak, da mi kažete, jel treba da sledimo neku modu ili, mislim, jel treba da znamo kako da se obučemo? To je uvijek ono neko pitanje. Da li je sada u trendu to što ste vi obukli belu košulju? Pa ja se iskreno nadam. Da, pa mislim da jeste. Ove su kao leather look pantalone, tako košulja. Ovo što sam ja zaista obukla, šalu na stranu, to je... Svečana varijanta, ali tako? Pa nije, ili... mislim, ono jednostavno je nešto što nikad ne izlazi iz mode. Ja sam ljubitelj iskreno crne boje, dosta nosim crnu boju. Imam tako neki svoj stil. Gledalci ne vide, ali vi ste obukli patike. Da. Jel ide sako i patika, to je nešto neobavezno? Pa da, sada ove godine baš se forsira ovaj look, tako da to je možda nešto sad, eto, ipak nije malo klasično, vidite da nije klasično. Da, znači, da, gore ste se računali dole, ipak sportsko. Baš mi je žao pa što gledalci ne mogu da vide moje patike. Evo sad ćemo ih malo kasnije prikazati. Aha, jel postoji sad da treba da vodimo računa, u stvari treba naravno da vodimo računa o svemu i o modi i o kako se oblačimo, a jel postoji recimo da ide crno-belo ili ste vi to sada namerno obukli? Pa naravno, da postoje boje koje se bolje kombinuju, ali što se tiče mode, mislim da svako treba da prati i da nosi pre svega ono što mu stoji. Znači, ne evo, treba to su biti... te patike, crno-zelene. Da, evo. Znači, bit ćemo u trendu ako obučemo sako, belu košulju i patike koje ste vi obukli. Pa, naravno. To je znači trend italijanski? Pa sad ove, da, patike nisu italijanske, ali možete kupiti vrlo slične u Italiji. Sad nećemo imenovati brendove, ali... Imate crno-belu i zeleno. Znači, ima tu boja. To je šaroliko. Da, pa dobro. I to je u trendu. Pa može da bude. Hrabro samo. Ako znate kako, treba znati izneti sve. Znači, ukoliko ste malo smeli, rekao ja volim... da ste vi to odlično izneli. Hvala lepo. Lepo vam se to stoji. A kada bi bilo muška moda, gde muškarci najviše greše? Mada po gradu sad vidim to su čini mi se da previše trenerki ima, a ne... To je jedno vreme baš je bilo previše. Mislim da sad već i ne nose muškarci toliko trenerke, da malo više pave. Mislim, zaista se može obući, kažem, nećemo imenovati ni brendove. Nekada to nije bilo dostupno u Srbiji, morali ste da idete, ali sada svega zaista ima i na našem tržištu. Ima toliko i talentovanih mladih dizajnera. Znači, ne morate da potrošite ogromnu količinu novca da bi se dobro obukli. Kažem, neko je ljubitelj da prati trendove, ali prosto treba ipak nositi, po meni lično, to je moje mišljenje, barem kad je moda u pitanju, ne treba biti slepo pratiti modu, nego jednostavno ipak voditi računa i nositi ono u čemu se vi najbolje osjećate i ono što vam stoji. Mislim, to je, ja barem tako mislim. Ja tražim neki stručan savet od vas, jel pitaju da li recimo ide sako i patike? Da. Pa, ja ovako pratim, znači, te najnovije svetske časopise, volim uvek da prelistam. Tu je sada dostupan internet svima nama, znači prosto uđete i pogledate šta se dešava u svetu mode i onda tako to mi bude neka inspiracija, da kažem, za svoja neke ideje i odevanje. Znači, možemo, ako želimo da budemo aktuelni u trendu, da posetimo.
Naravno. Facebook, internet, na Google da ukucamo i možemo... Sve, znači možete da potražite, da, pa i časopise i kanale. Gde smo mi, gde je Srbija kada je moda u pitanju? Jer se vraćamo u evropske i svjetske tokove. Pa mislim da mislim da je Srbija uvek pratila ove dešavanja u Italiji i samim tim da smo uvek negde bili u toku ipak svetskih dešavanja. Sada možda naše situacije u zemlji i ekonomske mogućnosti su možda ispod nivoa evropskih zemalja, zemalja u Evropskoj uniji, ali ipak ono što je interesantno i vidim kada ljudi posete našu zemlju, govorimo o strancima, da su prosto iznenađeni prijatno, jer pretpostavljam da očekuju nešto sasvim treće kada posete Srbiju i toliko su iznenađeni koliko su je naš narod dobro obučen i lepo izgleda, ipak smo prošli teška vremena, tako da, eto, to je onako lepo čuti kada dođu sa strane da su prijatno iznenađeni jednostavnom modom i generalno životom u Srbiji. Da li studenti posećuju vaše časove? Jesu im zanimljivi? Jes, ja baš. Pa da, posećuju. Ja ovako volim poprilično da animiram, nisam... To je vrlo bitno kada je predavač u pitanju. Pa i ispostavilo se da je tako. Nama jednostavno dvočas prođe, proleti. Tako da to je dobro i drago mi je da posećuju časove. Inače... i ostali profesori, naravno, na čelu sa Ašokom Murtijem, mislim, imamo i mene, Igor Todorović, Vesnu Matijević, Lidiju Jovanović, Branka... Sve priznate imena naše modne scene. Tako je, znači, svi su podjednako posećeni, jer njima je očigledno interesantno da čuju i iskustva, znači, takvih ljudi. Koga više zanima, moda, muškarce ili žene? Muškarci ili žene? Pa ja ipak mislim da žene i dalje više zanima moda. Da. Moda je dosta i muških kreatora. Da, ima dosta i muških kreatora, ali ovako ipak po broju na modnom dizajnu ipak još uvek dominiraju devojke i žene. Jel se kosite sa nekim mišljenjima? Vi kažete ovako, a oni kažu onako? Učenici ili se na kraju ipak složite da je to to? Pa kako kad. Znači svako ima pravo da razvija svoj pravac, talenat i da kažem neku modnu ideju. Znači prosto... Koju vi podržavate? Da, da, naravno. Mi smo tu da njih usmerimo. Ali imate i primedbi? Pa imamo, naravno, ukoliko postoji neki razlog za to, ali jednostavno mi smo tu da njih usmerimo, znači, i prepoznamo smer koji žele da uhvate u tom trendu. Znači, ne mora da bude onako po mom nekom personalnom možda izboru, ali to ne znači da se neće dopasti drugim ljudima, je li tako? Znači, 15. oktobra počela je nova školska godina, upis je u toku. Jeste, jeste. Znači, obeležili smo kao i svake godine početak školske godine Open Day-om. To je bio naš event i cocktail party gde su završeni ovi studenti koji su završili treću godinu imali priliku da široj publici predstave svoje radove i predstavila je Lili Mitrović, Katarina Stevanović i Dimitrije Jovanović svoje kolekcije. To je u skladu i saradnji sa Fashion Selectionom, 25. Fashion Selectionom, i to tradicionalno već obeležavamo početak školske godine kod nas, da. Jel bodrite svoje učenike? Bili ste na reviji, pretpostavljam. Da, da, bili smo, naravno. Kažu profesorka, šta vi mislite kako je bilo? Pa da, oni pitaju, naravno, njima je stalo i uzbuđeni su kada prvi put predstave svoje rade, pa onda su u prilici da daju intervju za televiziju, novine, pa znači,
to je za njih ovaj, ovako vrlo uzbudljivo. Neka dođu i do nas, to biće prilike da se... Hvala vam za preveću. I sa njima lepo družimo. Zašto da ne, naravno. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, vaš sajt i da se informišu o svemu. Jeste, znači ovako, znači što se tiče upisa, bilo koje vid informacije, mi uvek želimo ovaj, i predlažemo da dođu lično kod nas. Naravno, mogu zakazati besplatan informativni razgovor na 011-655-7503. Tako mogu da posete našu školu i da im detaljno objasnimo sve ove programe koje imamo u ponudi i mogućnosti i da odgovorimo na sva njihova pitanja, naravno. Koje su to? Najčešća. Pa uvek ima najčešća pitanja. Pa najčešća pitanja možda budu karaktera, eto, možda i vezana šta ih čeka posle toga, koji program da upišu. Nekada devojke se možda nema, ili momci, znači nisu baš sigurni koja je razlika između modnog dizajna i stiliste programa, pa ih onda usmerimo i objasnimo zapravo šta se radi na jednom, a šta se radi na drugom programu. Onda, razna su tu pitanja. Kako se oblače naše zvezde, naši političari? Jel traže neki savet? Kako se po vašem mišljenju oni oblače? Pa, znate šta, ja ili svako se oblače onako kako zna i ume? Ne, meni se jako dopada kako se oblače naši političari sad u posljednje vreme. Nekada to nije bilo tako, nekako su bili klasičnijim, ali sad mi se dopada, zaista su u trendu, da kažem. I naši političari, a naše žene i momci generalno su uvek lepo po meni izgledali. Tako kažu i svi koji posete našu zemlju. Estrada? Pa, estrada... Zavisi kako ko leti. Možda bi poneki trebali da angažuju sve manje garderobe na njima pojedine pevačice konkretno. Da, to se meni lično ne dopada, iskreno. Znači, po meni sve se vidi i kad se ne vidi. Znači, nije potrebno da bude tako oskudno, da nisu potrebni tako oskudno odevni predmeti. Jeste možda imali neki kontakt sa nekom estradnom? Ne. Niko vas ne pita, oni su najpametniji, pa neće da traže savjet. Ne znam. Ja nisam, zaista. Znači, možda kolege jesu, ali preporuka da se oblačimo onako kako smatramo da treba i kako se osjećamo dobro. Pa kako se osjećate dobro, pratite, naravno, malo ako možete. Mislim, svetske, ima prosto ljudi koji nisu zainteresovani da prate slepo, da kažem, te svetske trendove, nije ni potrebno. Znači, uvek možete, ono što je, da kažem, za ženu neophodno imati u ormaru taj little black dress, Coco Chanel, recimo, jedan dobar sako, cipele, i vi ste uvek obučeni. Znači, mimo toga, sve zavisi patike. Od mogućnosti. Patike od danas. Obavezno. Obavezno. Što kažu, must, da. Tema naše emisije je teorija zavere. Verujete li, pratite li? Zaista, da li mi verujete, ja ne gledam ni televiziju, znači ja sam totalno, volim prirodu, ovako mimo posla, volim da crtam, recimo, i volim životinje, volim dobru energiju. Svoju neku reviju ili nešto, tako nešto planirate? Pa možda, da, pa moguće. Nekoj bliskoj budućnosti? Da. Sa decom, da malo ima i tvojih modela. Moguće je da ću imati tako, ali u svoje slobodno vreme volim da budem kreativna, da crtam na platnu, da šijem, da pravim, da izmišljam i tako provodim vreme ili napolje sa kučićima i volim prirodu. Jednostavno nisam neko ko uopšte prati, znači, zbivanja pretrano što se tiče televizije. Jer savjetujete i učenicima teorija. Da znaju da šiju, da je to dobro i za njih, da i kreiraju i da šiju. Da, po meni... Je to sastavan deo, da jedno i drugo moraju znati ili ne?
Pa, znate kako, evo ovako, ja lično sam završila modni dizajn u inostranstvu i mi smo morali da znamo osnove konstrukcije, znači krojenja i šivenja. Međutim, neke škole ovde u Srbiji preskaču, da kažem, taj deo, ali po meni osnovno znanje... Na akademiji će se naučiti kod nas? Da, naravno, kod nas učite i morate imati osnovno znanje i u konstrukciji i šivenja. Sad posle kao modni dizajner, naravno da ne morate i nećete šiti, ali prosto za neke tehničke crteže neko osnovno znanje je potrebno. Tako da mi učimo naše studente, da. Hvala lepo što ste bile gošće jutarnjeg programa. Neka dođu vaše kolege, neka dođu učenici da nam malo prenesu iskustva sa akademije. Hvala vama. Sve najbolje. Prijetno.